Bro, ali vidjeli ste i na putu do ovde da ipak mi Hrvati bolje živimo, čim se pređe granica. To nije normalno, dakle ovo stvarno moram da objasnim. Dakle, krećemo jutros iz Beograda, moj verni vozač Borko i ja, zavejalo. Dakle, sve, potpuno je belo, ne vidi se ništa, ne vidi se čak ni Beograd na vodi, konačno ok, izgleda jer se ne vidi ništa. Prelazimo most, ja mu zezanju kažem, vidjet ćeš Borko, kako pređemo granicu kad uđemo u Hrvatsku, bit će proleće. Posle 10 minuta od hrvatske granice, nema snega, kreće sunce i mi dolazimo u lep proleći dan. Šetamo Zrinjevcem, ljudi šetaju, muzikica lepa, diskretna, svira iz onih kućica, onih blagdanskih, prelepo.